Idemo dalje. Bez alata nema zanata. Može bude lekar, specijalista, izuzetno dobar, ali da u datom trenutku kada nešto radi nema opremu onako kako recimo imaju neke druge bolnice ili ne znam. Kako procenjujete generalno opremljenost srpskog zdravstva i gde smo mi tu? Pre neki dan je direktor predstavio neku novu, nešto novo kod kardiologa i predstavio dvoje novih specijalizanata i neku opremu. Subspecijalizant. Subspecijalizant, pardon, ja se u to ne razumijem. Da, ja sam to ovako malo čitao latinično i moram da se podsjetim. Istorija medicine ili lečenja ne počinje sa mnom. Ne počinje ni s ovim kolegama. Mi moramo da se setimo da smo mi imali kardiologa, doktorku Emiliju i doktora Georgija, koji sada radi u ova. To su naši prvi kardiolozi. Prvi kardiolozi, to je vreme pre 20 i nešto godina. Umeđu vremenu se došlo do zaključka da Pirotu kao bolnice sekundarnog tipa sa stanovništvom koje gravitira od 100.000, dakle, prema našoj bolnici se negde oko 100-120.000 gravitiralo, sada je to broj manji, ne trebaju subspecijalisti. Pazite, to ni vi ni ja nismo izmislili. To je zakonodavac stavio i vi nemate subspecijalist. Zadnji subspecijalista koji je bio, bio je doktor Filip, endokrinolog, koji je izašao u privatne vode. Nakon njega, znači, od tog perioda do skora, vi niste imali regularno pravo na subspecijalizaciju. E sad vidim da se to promenilo, kolege su završili, ja ih pozdravljam, oni su odlični, bit će to dobro. I verovatno sad treba tražiti i ići napred. Na to sam mislio. O čemu se radi? Da. Mi sada bez angiosale, jeste nama klinika na 70 km. Mislim na kardiovas. Da. Ali sa ovim potencijalom verovatno treba raditi i na tome. Mi nemamo, koliko ja znam, recimo, ajde sad ulazim u detalje, nemamo vaskularnog. Ne, tako? Nemamo, imamo hirurge koji se bave vaskularnom hirurgijom. Po nekom protokolu, programu treba da imamo to? Ne. Pazite, ja sad ne znam šta se to promenilo i da li se uopšte promenilo. Pričamo o podacima za koje sam bio merodavan od 30 godina. Da li smatram? Pa pazite, kod nas je vaskularno svodi na klasiku. To je konzervativni tretman i na kraju komplikacija koja ide sa amputacijom. Ali, nažalost, pacijenata ima sve više kojima je ta pomoć. Tako je. Strašno. Tako je. Međutim, pacijenti koji trebaju tu pomoć faktički ne dobijaju je čak ni u Nišu na kardiovaskularnoj klinici. Dakle, ako imate aneurizmu koja je nešta višlje od arterija renalnih, vi niste više pacijenti. Moj rođak je u Beogradu operisao na ruci. Tako da, šta hoću da vam kažem, u tom segmentu visoko tercijalna, kad kažem visoko, ni niška kardiovaskularna, nego je Beograd ili Institut Dedinje merodavan u Srbiji. Ja vas vodim ka pitanju kojim ću možda poentirati, ili ne, najmanje bitno. Da li treba menjati te relacije? Ajde, krupna je reč, sistem u zdravstvu, ali i ovde žive ljudi koji traže i kojima je neophodna hitna intervencija u bilo kojoj oblasti. Ako mi sad treba da ga pakujemo, pa ne može u Niš, pa ide dok stigne do Beograda, ne daj Bože šta će biti s njim. To je jedno ovako pitanje čak za sve zdravstvene sisteme. Za milion dolara. Tako je. Ne možete u bolnici opšteg tipa raditi sve vrhunske operacije. Dakle, vaskularne operacije, nažalost, pripadaju vrhunskim operacijama i to mali broj centara radi. Iz prostog razloga. Zato što
imaju veći priliv i ljudi koji to rade su u tom centru, nisu razbacani okolo. Ja, traže podršku. Ako vi dobijete dobrog vaskularca, vrhunskog, i dovedete ga u Pirot, on će postati ono što su i tradicionalno naši hirurzi. Dobro, da li možemo, da li postoji znanje kod nekih naših da makar, hajde tako da uzem, prikrpe? U principu, tako je. Opšta hirurgija ima svoje delove gde prva neophodna pomoć. Na to sam... Tako je. Da. Tako je.